imamo nekog koga nemamo. Ja bih večerašnji koncert, osim Borki Stefanović, posvetila svom dragom, a preminulom prijatelju Milanu. Volela bih da je ranije čuo za Borkin zavet. Možda bi bio danas sa nama. Ovim rečima je Lena Kovačević, džez pevačica, započela svoj koncert u Vranju. Dugo će ostati u sećanju svima koji su bili u prilici da osete muzičku magiju i jedinstvenu energiju kojom ova umetnica inspiriše. Stvarno je potpuno posebno veče, iskreno govoreći, baš sam bila ganuta uopšte idejom da mi dođemo i da budemo na neki način eto deo ovog vašeg oktobra koji je izuzetno važan za celu Srbiju. Interesantno je i strašna je činjenica, jel, da smo prvi u Evropi po broju maligniteta i nekako mislim da ova vrsta akcije i uopšte to konstantno ponavljanje koliko je bitan pregled i ispunite Borkin zavet i sve što ste u Vranju uradili i sve što se u Vranju uradilo generalno u oktobru, a gledala sam program, stvarno je fantastično i mislim da nekako ta vrsta osvešćivanja naroda i naših, pogotovo i dama, je toliko bitna i stvarno je zavet. Tako da negde ja kao neko ko ima malu decu, mislim da je dobro da i oni rastu u nekom svetu koji će biti možda svesniji prevencije i važnosti prevencije u odnosu na to kako smo mi rasli. Nije da se nama nije pričalo, ali mislim da je danas još su učestalije te vrste bolesti i nekako da ono što je do nas, i kažem to sam pričala na koncertu, mislim samo ono što je do nas mi možemo da uradimo. Tako da, eto, hvala još jednom od srca organizatorima, hvala svima vama koji ste večeras bili. Samo da mi je na koži da te osetim. Oktobar je ružičasti mesec, posvećen je borbi protiv raka dojke, a društvo onkoloških pacijenata posvetilo ga je Borki koja je prerano preminula. Borka je bila sinonim za hrabrost, za plemenitost. Borka je bila devojka koja je, iako teško bolesna, bila u prvim redovima kad god smo organizovali akcije i kada je, nažalost, izgubila bitku sa bolešću, odlučili smo da u oktobru posvetimo čitav mesec Borki i njenom zavetu, pregledaj se, brini o zdravlju. I mislim da smo na taj način poslali jasnu poruku svim događajima koje smo organizovali, jasnu poruku da brinete o svom zdravlju i da se redovno kontrolišete. Kroz komunikaciju sa publikom, svojom duhovitošću, a pre svega glasom, Lena je učinila da se svi članovi i prijatelji Društva onkoloških pacijenata u Vranju, koji su bili domaćini i organizatori ovog muzičkog događaja, osete posebnim. Ovim koncertom zaokružen je Borkin zavet. Do sledećeg oktobra. A do tada, pregledajte se i brinite o svom zdravlju.